Danas medijski portal zahteva tu multimedijalnost, s obzirom da mi iz InMedia smo već pokušali da radimo nešto što se tiče samog videomaterijala. Svakako da smo u roku od ova zadnja tri dana, poslednja tri dana u NDNV-u naučili mnogo načina koji se kadrira, načina kojim se montira i u ostalom načina na kojim se treba ponašati kada smo na terenu.